Ovde imam 50 grama semena bundeve. Seme bundeve stavljam u secka. Seme bundeve biljni je lek koji se koristi kod simptoma uvećane prostate i kod drugih problema sa urinarnim traktom. Seme bundeve bogate su cinkom, omega-3 masnim kiselinama koji sprečavaju uvećanje prostate. Smanjuje rizik od raka prostate i tumora na pešici. Zatim će mi trebati 50 grama oraha. I orahe sipam u secka. Orasi su odlični za zdravlje srca i kostiju i nerava. Orasi su prirodni afrodizijak. Orah je bogat belančevinama, biljnim vlaknima, mineralima, magnezijumom, kalijum, fosforom i gvožđem. Sadrže vitamin E i vitamine koji su dobri za jačanje imuniteta. I sad ću ih samati. Orahe i seme bundeve sam usitnila i sada ću preručiti u teglicu. Sad će mi... Oljuštit ću jedan kivi. Kivi je bogat vitaminom C i E, sadrži cink, podiže libido i utiče na plodnost. Očišćen kivi preseći ću na pola. Isečen kivi stavljam u secka. Dodat ću 250 ml jogurta. Svakodnevna konzumacija ovog mlečnog proizvoda povećava potenciju. Dodat ću 2 kašičice meda. Med normalizuje rad prostate, koristi se u lečenju prostatitisa i poboljšava potenciju. I na kraju ću sve ovo usitniti. Ovako pripremljen napitak sipat ću u čašu. Dodat ću 2 kašičice čija semena. Čija seme je prirodni želatin, daje dodatnu energiju i prirodni je afrodizijak. Akcija! Sada ću ovo promešati i ostaviti 10 minuta da čija seme nabubri. Ovako pripremljen napitak najbolje da popijete ujutru i da tokom celog dana imate energiju. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo ću očistiti jedan manji komad svežeg đumbira. Đumbir poboljšava cirkulaciju, sprečava pojavu tromba i vraća energiju. U secka ću ubaciti đumbir. Dodat ću 50 grama borovnica, one su bogate antioksidansima i poboljšavaju cirkulaciju. I dodat ću sok od pola limuna. Limun je bogat vitaminom C, štiti od stresa i depresije. Dodat ću i kašičicu cejlonskog organskog cimeta. Cimet reguliše cirkulaciju i snižava nivo šećera u krvi. I sada ću sve ovo usitniti. Usitnila sam sve sastojke i sada mi je potrebna jedna krigla. Otvorit ću jedno pivo i sipat ću 2 deci piva u kriglu. I ove samlevene sastojke dodajem u pivo.
Treba će mi i kašičica meda, a za pivo ću vam reći da sadrži važne minerale kao što su gvožđe, magnezijum i cink. Med je jak afrodizijak, a normalizuje rad prostate i koristi se u lečenju prostatitisa. I sada ću sve ovo promešati. I ovako pripremljen napitak pijete uveče da vam podigne energiju i poveća raspoloženje. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijetno! Oljuštit ću jednu bananu. Pa ću je iseckati. Iseckanu bananu stavljam u blender. Treba mi jedan avokado. I avokado ću očistiti. I avokado ću staviti u blender. Dodat ću malo oraha, badema, lešnika. Dodat ću 2 kašičice semena bundeve, 2 kašičice semena suncokreta i dodat ću 6 očišćenih urmi i 100 ml vode. Poklopit ću i sve ću ovo samleti. Ovako dobijenu smesu sipajte u činicu ili u neku veću, pa podelite na 2 dela i ovako dobijenu smesu čuvajte u frižideru i pojedite jedan deo ujutru, jedan deo uveče. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijetno! Prvo što ću raditi, u seckat ću sipati 4 kašike oraha. I samleću orahe. Samlela sam orahe i sada ću u jednu teglicu sipati 3 supene kašike. Zatim ću dodati jednu supenu kašiku suvog ruzmarina. Zatim ću očistiti i izrendati đumbir za jednu supenu kašiku. I ovako izrendam đumbir, pokupim u kašiku i stavim u teglicu. I na kraju dodajem 100 g meda. Pa ću sve ovo lepo promešati i sjediniti. I ovako pripremljen afrodizijak uzimajte ujutru i uveče po jednu kašiku.